ovaj cekić ću se bio odborički kandidat. Onda... Ne, ne, narušavamo izborni proces, Nina, ja se izvinjavam. Izborni proces, vi narušavate... Da, molim vas, molim vas. Narušavate... Imate svoj... Narušavate krađu na nivou celog izbornog procesa. Molim vas. Ovde radnog organa za sprovođenje izbora ne mogu da prisustuju kandidati za odbornike, kandidati za narodne poslanike. Zato smo zavodali da tako da zapiše. Jer oni imaju svoje predstavnike, sve političke stranke, koalicije, grupe građana.